Bez sira nema gibanice. Meze ne bi bilo meze bez sira. Vino bi izgubilo najboljeg prijatelja. Spada u omiljene namirnice, pravi se na bezbroj načina širom sveta. Koja je tajna nadaleko poznatog sira ispod drtnja i u čemu je njegova posebnost u priči sa prve sirijade iz Krivog Vira? Prvi taktovi harmonike uvode nas u priču o Belom Mrsu i u čuvenom Belom Mrsu iz Krivog Vira. Zašto tek danas prva sirijada kada je krivovirski sir odavno već svu slavu i sav kajmak pokupio? Samo ime krivovirski sir kaže da je to odavno veliki brend u našoj zemlji i šire. Toliko dobar da nam nije bilo tako dobar veliki marketing potreban. Ali s obzirom da je došlo do smanjenja broja stočara u selu, naš motiv, ideja, cilj je bio da vratimo mlade na selo ili u selo, da se bave dalje stočarstvom, da negujemo svoju tradiciju, da ostanemo verni svojim korenima, da se družimo, da se i dalje te neke stare običaje i očuvamo i negujemo, a i da začuvamo sve što su nas bake naučile. Evo, recite nam malo, kako ste zamislili, koliko ste uspeli proizvođača da okupite i koliko uopšte proizvođača u Krivom Viru ima? Koliko ima proizvođača sira u Krivom Viru, koliko je krivovirske žuje, koliko je grla? Da tačan broj grla ne mogu da vam kažem, ali nema domaćinstva koje nema bar u svom sadu nekoliko krivovirskih žuja. S obzirom da je podneblje na kome živimo odgovara toj sorti koja je jako specifična, veoma je važno da širimo u stvari samu tu tradiciju, u smislu da negujemo svoju tu sortu koja se lepo pokazala do sada. U samom Krivom Viru ima 25 domaćinstava momentalno, što opet na broj stanovnika nije baš neki mali broj, a očekujem da za iduću sirijadu bude mnogo veći broj meštana koji će da se bave stočarstvom. Ali sirijada je privukla ne samo meštane Krivog Vira, već i okolnih sela i iz Paraćina, i tu su poljoprivredna gazdinstva iz okoline. Uspeli ste da okupite i još dosta učesnika. Recite nam šta ste sve osmislili za sirijadu. Uvrstili ste i jednu malu turističku turu. Tako smo i želeli. Da ne bude samo izložba svih sireva, nego pošto su meštani jako vredni, krivovirci su poznati po tome da su vredni ljudi, a krivovirki još više. Tako da su iznele slatka, džemove, med, rakiju, pletene čarape, svoje čile, nove rukom tkane, prekrivače na razbojima, što ćete biti kasnije u prilici sve da vidite. I negde je to stajalo. E, trebalo je samo da se dosetimo, da počnemo ka tom turizmu, da se okrećemo, da razmišljamo tako da sve to može da ima jednu drugu stranu, u smislu da napredujemo, ne samo da negujemo narodnu tradiciju, nego da napravimo jednu stepenicu ka turizmu. Se pravi u krivovirskoj familiji Brdarac, evo, Dušica. Kozi, pravim kozi. Evo mi kota koji voli da uzme. Je li to alpino koza ili? Pa mešanija. Mešana. Da, ali evo, probajte. Fantastičan je, već sam ga probala, zaista mu nema premca. Ja imam 5 grla i od toga napravim negde oko, sve zavisi od 50-60 kila sira. Za godinu dana. Da. Vredi sva
svaku paru, sudići po ukusu. Samo da pitamo, ko vam je ovo u familiji? Komšija. Komšija? Komšija iz Jagodine. Kako vaš ime? Ja sam Dragan Ljubisavljević. Inače, Jagodinac, ali 12 godina imam vikendicu Krivoviru, pa sam malo i Krivovirac. I onda pomažete Krivovircima ovde da... Pa da, baka nam je prva komšinica, i eto, ja pomogu se me da to donese, da malo proda, malo možda bolje znam od nje da objasnim neke stvari vezane za Krivi Vir, tradiciju i tako dalje, zato što je baka uvek bila u selu, a ja sam malo proučavao to, znači, Krivovirska žuja, recimo autohtona vrsta ovce koja je svojstvena samo Krivom Viru. Kažu da ne postoji lepše meso od te krivovirske žuje, zato što ona pase tu po obodima ovih proplanaka i livada gde je veliki broj lekovitog bilja. Postoje tu neke vazdušne struje koje su jako zdrave, a takođe izvorska voda. I onda ta kombinacija čini meso tih krivovirskih žuja fantastičnim i potpuno različitim od bilo koje druge vrste ovaca. Kačkavalj ko pravi? A ovo je isto kravlji. Sir to mi Snaja pravi, ali ona ga dini. Stavlja biljke, svakakve koji kako voli. Šta je od biljaka tu? Koji su začini? Ima tu na miradije, ima beli luka, ima svašta mislim stavlja. I koji ima bolju prođu? Pa da ti kažem, ona više ima prodaju na ja. Moj suprug je odavde iz ovog kraja i onda poznajemo taj sirak. Ja sam i Dobrojevac, kod Boljevca. I poznaješ dobro ovaj sira, ja? Pa da. Čega ovaj sir tako poseban? Pa ovde dobre ovce, dobro pašu. Rtanj, klima, trava. Dobra voda i sve. Ruža vetrova. Je li skup sir? Molim. Da li je skup? Nije skup kako se teško pravi. Kakav sir prave u gazdinstvu Stanikić, šta vi kažete, je li dobro? Odličan. Prva klasa. To je kozi, ovči ili kravlji? Ovo je ovči sa brazilukom, ovči sa paprikom, kozi, vlaška urda, čist ovči sira i kravlji sira. Evo, recite nam malo za ovo. Ovo je ovči sira u maslinovom ulju sa ljutom paprikom i slatkom. Pošto je urda nešto što se možda ne može baš naći svakodnevno, na trpezi. Recite nam malo o tom specijalitetu, iako ona nije zaštitni znak vašeg kraja. Vi ste iz Malog Izvora. Da, ja sam iz Malog Izvora. Domaćinstvo Stanikić, urda, to majka pravi gore na Brezovici. To su Kučevske planine. To je od prokuva se surutka i onda se, kad se surutka zgrušči, to se skine kao kajmak. Koliko je teže napraviti ovči sir u odnosu na kravi? Pa teži. Traži da budete pored njega i da se ne prekiseli. Mora da bude osoba koja pravi sira pored sira da se ne prekiseli. Znači to mora da se nadzire, stoji da, u presulcu da. Ili kako stoji, kako može da se održi? U surutku. U surutku. Kažite nam o tom selu, koliko je udaljeno i kakav sir se pravi tamo. Ima li razlike u odnosu na ovaj krivovir? Pa, krivovirski nismo probali. Razlika ima ovči i kravlji. Kravlji se razlikuje od ovčijeg. Jel prenosite svoje znanje proizvodnje sira, pravljenja sira na ćerku? Jel znaš da pravi? Da, znam. Sa koliko godina si to učila? O, pa, kad sam bila onako baš mala, nekih 10-11. Da, ali znam, ona tako kad ide negde ostavi meni, pa ja onda kao pravim tu, kad ona nije kući i tako. Je li teško napraviti dobar? Uopšte nije teško. Koga ti me da se baviš ili šta, kako razmišljaš o budućnosti? Sve ovo lepo i to, ali je baš teško da se kao preživi kao poljoprivrednik, tako da možda kao kasnije, ali sada kad budem onako nekim mlađim godinama, mislim da ne. Ne bi baš želela. Jelena i Katarina. Katarina, koliko imaš godina? 12. Koliko? 12.
Reci mi, jesi ti možda naučila već da praviš sir? Da, sa babom. Sjajno. Koji sir vi pravite? Kravlji, ovči? Ovči. Koliko imate ovaca, grla? Pa kući imamo 30, a na bači 190 smo imali. Dušica Brdarac i Ljiljana Brdarac, jeste rođake? Pa ne, od starine. Prezime se samo vodi. To su, znači, da, dalje rođaci. Evo, ali siro je na drugačiji način i sve. Pa jeste moje kravlje, njihov ne znam kakav je. Možda je kozi njihov. Kozi je, da vome. Tu nam je i Željko Miletić iz čuvenog sela Lebina ili Lebine, kako već? Da, Lebina. Lebina. Gde nam je Milica? Milica je trenutno kući, sad treba da stigne. Čekamo našu Milicu, Željko Miletić iz naše epizode Srpski domaćin, koji je savladao francusku tehnologiju izrade kačkavalja i sira i osvojio brojna tržišta. Podsjetite nas, gde ga sve plasirate? Pa, trenutno ovde u Srbiji po restoranima našim. A u Francuskoj ide, u Austriji, u Nemačkoj, čak je bio i na Svetoj Gori, Hilandaru i tako. Putuje krivovirski sir, putuje svetom, to je lebinski, ali da kažemo, iz istočne Srbije. Da, putuje. Dimljeni, beli, onda ima u maslinovom ulju sa mirođijom, običan i sa aronijom. Kakav je vaš plan, koliko je u ovom momentu grla? I to je kozi sir? Da, kozi sir, trenutno imamo 80 grla i ovde smo uzeli neko imanje pa planiramo nešto da tu napravimo. Vojin Joksimović iz Krivog Vira radi, ima dugu tradiciju proizvodnje ovčjeg sira, čula sam 80 grla, ako sam dobro. Ne, 130. 130 grla. Da. Koliko dugo vi držite toliki broj ovaca? Pa, 20 i nešto godina, 25 godina otprilike. Je to najveći broj ovaca koje jedno domaćinstvo drži u Krivom Viru? Da. Vi imate vašu krivovirsku žuju. Da. Da li su danas one tu na izložbi? Jesu. Moramo ih snimiti malo. Koliko ste ih doveli? Koliko ste... Pet grla treba. Pet grla. E, dobro, recite nam samo ove lekovite trave koje su tu. To sve pase ovca, što vidite, to imaju siru, znači. Što ima na trpezi ovde, to imaju siru, znači naša ovca to pase. I od toga je sira. Pa li je računica u proizvodnji ovčeg sira? Pa ima. Ima, težak je to posao, ali znači ima ipak neka računica. Mi smo se našli u tome. Lile smo se našli, Lila je pozvala, posle toga su domaćini iz Krivog Vira nazvali i nisam mogla da odbijem. Eto, prvi put sam ovde, nisam nikad čula za Krivi Vir. Stvarno? Ne. Mnogo je zanimljivo, selo i krije neverovatne priče. Sir je neprevaziđen, a uz taj sir savršeno se slažu vaše vina. Recite nam s kojim vinima ste danas izašli, kolika je duga tradicija u vašoj porodici, šta sve proizvodite i na koji način? Sada ću vam reći ovako, od davnina, od kad smo u Surčinu, bilo je vinograda. Svaka kuća je imala, sada smo se to dosta smanjilo, ali evo, mi smo onako uporni, u inat se držimo sa... Prkosite! Prkosimo, jeste, izvodimo vina i rakije. Imamo pet vrsta vina i imamo svetliju jednu nijansu, 2017. berba, odležava u buteljci od 2018. pa do sada. Treba je probati, veoma je kvalitetna. Merlo i Kaberne od crvenih, to će već na zimu da se troši. Sada je... Da, uz neku divljač. Jeste, uz neku divljač i uz hladnije vreme. Kada ne bi bilo sira, vino bi izgubilo najboljeg prijatelja. A vino familije, odnosno vinarije Majetić i Sučina, kao i u svakoj vinariji, oslikava esenciju tog podneblja u kome se uzgaja. Ovo vino dolazi iz Srema i Sučina, a mi smo došli ovde na poziv Ovčara Srbije. U Vojvodini nema mnogo ovčara, ali se trude da
razviju i ovčarstvo u Vojvodini, a ovde smo došli da uparimo sremsko vino sa ovčijim sirom iz ovog kraja Krivi Vir. Je ti ovo par, Slađane? To je par. Par, a? To je par. Da. E, šta kažete, šta velite, kako se, kome se kači zvona? Ovo se kači zvona, može na... One su namenjene za... za koze, za ovce, za jarca. Pa posle nama oduzeli koze za vreme kad bilo to. Pa ovo ljudi stavljali na ovce. Pa opet sad se vrnulo ovce. Stavlja se na koze zbog toga što koza ona to nosi i ona ne udara po kamenje. A evo ovce kako. Ona, ona može ga je ljut, može udara da to cuka po... I to imali smo jednog starca, u, on je... Majka ga pravila sa Turčina. I on znao to da pari, to su Turci pravili. To je porekli iz Turčina. Pa taj majstor bio. On znao koliko da udaljava i koliko da približava. I koliko, za koliko da ih upari. Eto, to uspomena. U čemu je što se zove? Uparuju se, znači, kad kaže par medenica. Par medenica, to je ovo. To je par. Evo. Svaka ima svoj zvuk. Da. Jedna ima dublji, jedan, jedna malo tanji, malo. Da bi bila melodija, da bi se da. To, da se lepo ali čuje. Ali treba majstor da bi to doveo da bude ima melodija. Stari ljudi su znali, stačno su znali po na medenici. Na koliko da je udaljava i koliko da je približava. Evo gledaj sad koji su. Po medenici su evo, znali ti sad koje ovo. Čije stado. Gledaj ti sad ovo. Koliko je mladih u Krivom Viru? Pa sada još uvek dovoljno, mada cifra varira, dolaze ljudi mnogo sa strane, ima nas odavde, tako vidjet ćemo. Ali što je ohrabrujuće, sve više i više nas ima sa strane koji dolazimo u Krivu Viru i vraćamo se prvo. Kako to objašnjamo? Pa ljudi prepoznaju život na selu, neki imaju mogućnost da rade od kuće pa se vraćaju, neki prepoznaju prednosti zdravog života, tako da vraća se polako. Ima dosta napuštenih, predivnih napuštenih kuća, što je bilo ovde u ovoj kući iza? Pa to su bile sve predratne domaćinstva, jakih funkcionera koji su napustili i otišli na stranstvo ili ovde staju. Međutim, u zadnjih 5-6 godina prodato je preko 15 domaćinstava i ljudi se polako vraćaju. Predivna ova kuća zaista, ne znam tačno kome je pripadala, ali je imao dobar ukus kad je reč. Koji li je to stil? I ovaj, drvenarija je fantastična. Šteta što je oronula, ali možda će neko da je obnovi. Tu je po nekom priči bio profesor, to jest nastavnici su tu stanovali za školu. Ovdje iza nas je velika stara škola, 8 razreda. I onaj čuveni violinista koji je se zaljubio u suprugu Vojislava Ilića. Pa tako je, postoji neka ta priča. Šta je to njegova kuća? Sad nismo sigurni, po nekim predanjima da, moguće, vidjet ćemo. Se zna njegovo ime? Pa verovatno to stariji ljudi znaju šta je kako i sala. Postoje neverovatne priče nevezane za ovu školu. Da, u kojoj Mirjam čuvena učiteljica radila. Da, evo izgleda iz grade u kojima su živeli u jako tužnom stanju. Volala bih da se malo renovira i Vera, čuli ste sigurno i za tu čuvenu priču o tragičnoj ljubavi Vojislava Ilića i njegovu nevenčanu suprugu Darinku koja je takođe učiteljavala u ovoj školi i tragično nastradala zbog ljubavi prema učitelju violine. Čula sam za tu priču, ali toliko malo o Dari ima podataka, čakaju se ni grob ne zna, čula sam da samo krst ima i ništa više, ni spomenik. Moramo da obiđemo da vidimo gde je to groblje. Možda bi to mogli, ta priča je stvarno neverovatna. Znate vi nešto o toj priči? Ja ne znam o toj, ja znam neke druge priče. Koje bi znao? Ja znam da su odavde iz Krivog Vira nosili jagnje za kralja Petra, za Božić, odatle uzimao jagnje iz Krivog Vira, od ove naše krivovirske žuje. Zvala Mikice ova škola u kojoj je učiteljevala i Mirjam? Pa jeste, to je škola koja nažalost danas ne radi, evo u stanju kakvom je. Bilo je tu mnogo đaka nekad,
zadnja generacija koja je završila osnovnu školu, to je godište 62. rođeno, 77. godine. Lepo zdanje škole, čeka na neka bolja vremena. Pa na bolja, eto. Nadamo se da će biti da vremena. Evo, danas u centar Krivog Vira živ pun ljudi, prva sirijada. Krivovirski sir je nadaleko čuven u čitavom svetu, a sirijada prva po redu. Uvek se radi o taj beli sir, tvrdi, ovči pre svega, mada ovči. Naši ljudi rade i dobar sir, kozi i kravlji ovde u Krivom Viru. Pre svega, zdrava sredina, pašnjaci na kojima stoka pase, a drugo i proizvođači naši su od davnina uvek poznati po tim sirevima. S tim što sad ovi mlađi malo modernizuju, vakumiraju dime, ubacuju neke sastojke, začinske trave, bilje. Ideja postoji još od novembra prošle godine u nekim kontaktima sa ljudima iz Ministarstva za brigu o selu. Bio je predlog da se organizuje sirijada i onda ove godine smo konkurisali, neka sredstva su odobrena, podržala nas i opština i turistička opština Boljevac i donatori iz okoline, iz sela i mislim, ja sam prezadovoljen s ovim danas. S odzivom. S odzivom. Upriličili ste i malu šetnju kroz Krivi Vir za ljude koji su po prvi put ili po drugi put. Nekad je bilo sresko mesto dok je Boljevac bio drumska mehana, tako yes, ste mi pričali. Yes. Krivir je bio sresko mesto, a Boljevac je bio drumska mehana sa 12-15 kuća. Stvari su se malo vrnule. Obrnule, ali što kažu ljudi, točak istorije se okreće. Evo, i gosti iz Paraćina, u stvari domaćini ovde, gazdinstvo Veselinović poznato po svojim voćnjacima i po preradi, fantastično je po svojim ajvarima, džemovima, sokovima, šta sve, Zorice, ovde ste doneli danas u Krivi Vir na sirijadu. Dobar dan, Gordana. Doneli smo sokove, sirupe, džemove, slatka, to što sad smo proizvodili. Koliko je bilo posla ovog leta? Koliko ste spakovali u flaše i u teglice ovog leta i šta predstoji? Pa još nismo... Niste izbrojali? Da, da. Koja je voćka bila najuspešnija ove godine? Trešnja. Jel da? Da. Trešnja i višnja. E, recite mi, imate i pomoć Marina, vaša prijateljica? Da, moja prijateljica. Da, ja sam ovde... Jasmina! Pomoći. Ja sam ovde u pomoć, pošto ova manifestacija je tek krenula. Nadamo se da će sledeće godine i naredni godina biti još više posećena, s obzirom da je prvi put, evo, mi smo došli da se pridružimo i da ovo krene na bolje. Da se date podrška. Da, podrška da se razvije ovaj kraj kao što je nekad bio pre 40 godina i da krivovirski sir i kačkavalj bude poznat kao što je pre 40 godina bio poznat u svetu, u Rusiji, u Libiji, u Engleskoj i u svim ostalim zemljama Evrope i sveta. Nekad je Krivi Vir bio poznat po brojnim vodenicama. Koliko je bilo nekada vodenica? Pa bilo je, Boga mi, dosta. Jedno šest, sigurno. Sasvim sigurno šest je bilo. Na crnom tipu? Na crnom timoku, da. Počeš i od izvora pa do kraja sela. A danas je ostala samo vaša? A samo jedna je ostala, odnosno dve, od toga jedna radi, jedna ne radi. Oni su i turistička atrakcija. Selo Krivi Vir ima i svoju turističku ponudu. Koliko znam i čini mi se da ćemo... Hoćete da nam pokažete vašu vodenicu? Da je obiđemo, koliko je udaljena u centru? Pa jedno stotinak metara. Samo, onda moramo da odemo da je vidimo. Preko 150 godina sigurno ima. Jedno od dve ovde na ovoj poziciji Timuka, vlasništvo su nekoliko familija koje su okolo živele. I u suštini su deoničarska društva. To
Udeo vodeničara se meri brojem nedelja u toku godine i starci su znali tačno koliko nedelja imaju u godini i kad je kome red. Kada ti dođe tvoj red, onda si ti gazda vodenice, primaš ono što se melje na meljavu i ono što zaradiš zove se ušur. To je bio neki procenat onoga što su ti doneli. Znači, ne novci, nego deo meljave se ostavlja vodeničar. Nekada nije stajala, sada, nažalost, retko kad i krene, ali to je to, eto, tu smo gde smo. Priča je malo tužna, ali trudimo se da očuvamo to što imamo, makar svoje deci da pokažemo šta će oni da radi, to niko ne zna. Mi smo ovde svojim snagama obnovili krovove ove dve vodenice. Našli smo ono što je bilo malo teže naći, to je crep koji imitira ćeremidu starinsku i to smo morali posebno da tražimo narudžbinu i to smo dobili, tako malo je sačuvano nešto od autentičnosti. Nije toliko problem ni novac koliko je problem da nađete ljude koji znaju te stare zanate, jer zidovi su lepljeni, kao što vidite, blatom i slamom, to retko ko zna još uvijek u Srbiji da radi. Koliko je ovaj podrutenski, uopšte rutenski kraj pun tajni? Pa nije čudo što su vanzemaljci pohode. Jesu oni, oni ostavili ovu kuglu ili je nešto drugo pitanje? Niko ne zna tačno da kaže. Mislim, liči i na vanzemaljce, ali liči na neke stare civilizacije. Zapravo ono što ja znam skromno o tome je da tako isto čudo postoji u Gamzigradu i da je tamo kontra okrenuto i da je to zapravo neki od kazana za topljenje metala. Velika verovatnoća se o tome radi jer dole, evo, generacija moje majka to pamti da se dole video levak zapravo gde se istakalo topljeni metal koji god, ne znam šta tačno. Ali koliko stoji ovde dugo? Niko to ne zna. Da kaže i zašto je tu i kad je dospelo tu i čemu je služilo. Znači, postoje neke šale među nama, ali... A šale kažu da je to šlem nekog nemačkog vojnika koji je jedan od naših dedova onako junački savladao. Eto, to je taj mistični rtenj. Mistika, i krivi viru. Dakle mu ime ovom viru krivi? Znate tu priču? Da li je vir krivi ili su... Da. Ili su krivi neki drugi. Ili su krivi neki drugi. Iz Paraćina zna, boga mi, mnoge lokalne legende, kaže 25 godina, iako je Paraćina 25 godina u krivom viru. I narod se čudi koji je baš krivovirac, a otišli su da žive u Paraćinu i kad dođemo zajedno u krivom viru, ja ih upoznajem sa krivovircima. Jel da? Rekao, odi, ti si krivovirac da upoznaš krivovirca. Ali ko, dakle vi znate toliko o krivom viru? Pa zato što volim narod. Volim narod, volim da obilazim i da vidim svakog. Malo čas sam rekao ste da se najbolje spava u vodenici. Jeste, brate. Jeste spavali nekad, pa čujete samo sat? Jeste. E, ovde se ne čuje sat, nego se čuje... Kuk. Kuk. I on tak, tak, tak. Koja vam daje neku mirnoću. Znači, da spavate u bilo kom hotelu sa klima uređajima, nije to to. Sa 5 zvezda. Znači, bolje spavanje nego u Hiltonu, to ste rekli. Da, jesu. A bolji spa centar nego gde, Dragana? Bolji spa centar nego bilo gde. Postoji priča da su vlajne i žene iz vlaškog kraja dolazile ovde, koje su bolovale od nervnih bolesti i da su svoje bolesti lečile u hladnoj vodi. Meni je to lično pričao čovjek koji je pokojni sada, on ih je tad kao mlad momak gledao. Znači, legnu u vodu... A mora da se legne, nije dovoljno samo stopala da stavim. Pa, verovatno, vrate, ne znam. Ovo je nekada bilo tursko kupatilo gde su meštani dolazili nakon umornog i napornog rada i dana da se odmore, okrepe i da malo i oni uživaju. To je bio naš hamam i dok sam ja bila dete, još nije bilo renovirano. Jedna polovina je bila za dečake, druga za devojčice, za muškarce, odnosno žene. Odvojeni su zidovi bili. Nekih pre 15 godina, u korak s vremenom, kako sve se pomera, tako i granice i neka rodna ravnopravnost je učinjena, pa smo napravili jedan
zajednički bazen i produžili ovaj manji, da može i deca da se ovaj deplići deo okupaju i bez svojih roditelja. Znači, Krivi Vir ima stvarno svoje divno osveženje, bazen za vrele letnje dane, kao što je ovaj možda jedan od poslednjih dana leta. Inače, mesto na kome se sada nalazimo, zove se Vrelo, to ste već obavešteni, ali ovde su naše domaćice, majke i bake prale veš. Verujte mi da staze, tepihe, stolnjake, šta god ručno, ovde što operete, bolje nego bilo koji omekšao. Bolje od Arijela. Zahvaljujući Sirijadi obišli smo i donji kraj, a boga mi dođe smo i u gornji kraj prelepog sela Krivog Vira, a u gornjem kraju kakvo iznenađenje. Vi ste na svojoj dedovini, u stvari vi ste prepoznali, Vlada Živanović je prepoznao turistički potencijal ovog sela i na dedovini, na mesto gde je bila nekad štala, fantastični apartmani. Koje su turisti odmah zavoleli. Naša ideja je bila malo pre korone da malo krenemo, da sređujemo samo moju dedovinu i tako došli smo neke ideje da krenemo i ovu novu vrstu avanture sa apartmanima, hotelijerstvo, kako da kažem, i za sad nam super ide. S obzirom da je etnoturizam, u pitanju je ovo etno selo, ali ovo je jedan korak iznad etnoturizma, vi ovde ste napravili zanimljiv spoj tradicionalnog i modernog, i više ka modernom. Kako ste to i kako gosti reaguju na to? Hteli su stvarno da pokažemo malo, ipak nešto malo drugačije. Dosta smo putovali i videli i onda eto tako, znači napravili smo nešto gde bi mi išli. Na neki način vaša turistička ponuda je svojevrsna i podrška i malim proizvođačima i krivovirskog sira i šta sve čime se oni bave. Ramonda je povukla celu tu priču, ova jedna velika investicija u ovom kraju, da se taj turistički zamajac malo zavrteo, je li tako? Jeste. Hvala Ramondi što je znači, istupila i cele i došla ovde i napravila taj hotel i stvarno je napravila, da kažemo, jedan pun pogodak da se i ova naša Timočka krajina malo pročuje to sve. Po turizmu. Jeste, i samim tim možemo da kažemo da i pored ovi ljude koje spajamo sa hranom koje od njih kupujemo, koje šaljamo naše goste kod njih da kupe, stvarno su traženi proizvodi, pogotovo što su ovde sve to domaće, da kažemo, ekološki, organski. Sve to ništa, znači sve to. Super. Tako da, a još jedna lepa stvar je to što ljudi, kako čuju i putem televizije i svih tih gostovanja, ljudi stvarno dolaze i vraćaju se, kao i gosti drugi, vraćaju se i traže neko parče zemlje da kupe, eto, za neke kasne godine ili da krenu u svoj biznis, ali najviše dolaze stvarno u ovaj mir i čist vazduh i prirodu. Noćenje sa doručkom, ne može noćenje bez doručka. Da. Eto, recite nam, ovde gosti moraju naravno da se u vašoj ponudi su ovi tradicionalni sirevi koji su sinonim Krivog Vira, od nadaleko poznati širom sveta, a vi danas služite isto. Koje sve vrste sira mogu i kod vas za doručak da se isprobaju? Pa ima kravlji, kozi, pored toga nudimo domaće gibanice, proje, jogurt. Gde gosti provode vreme kad dođu ovde? Oni sigurno ne, ili dođu postanu iznenada se koliko lepo pa se zadrže čitav dan. Jeste. Oni uglavnom dođu, planiraju da prenoće, ali onda se njima zasvidi uglavnom ovde, tako da ostanu, često i produže i uglavnom ceo dan provedu ovde. Iznenade se kakva je tišina, mir i čist vazduh. Tako da uglavnom ostanu ovde. Jeste. Imate planove sad da proširite i napravite nove apartmane i da napravite jedan bazen za sledeću sezonu. Jes, sve nam je to u planu, ali idemo polako, da ne bi možda otišao u nekom smeru, komercijali, tako. Opet hoćemo i da ti gosti koji dođu ipak da osete taj mir, tišinu i znači stvarno da budu znači, ono, jedna vrsta stvarno jednog odmora u prirodi. I da izbroje sve zvezde koje se ovde mogu vidjeti.